ne, to je jedan. Evo, pokupio sam. Eto, ovo kako si djelom. Sad ću ja ti bacim bombu. Daj si igramo, igramo se vruće krompiriđa. Mnogo je vruće. Mnogo je vruće krompiriđi. Eksplozivni krompirići. Dobiješ eksplozivni proliv. Fuj. Da mi se eksplodirati proliv. Jo. Alo bre, napadate s leđa. Ma jok, ja sam, ja imam pancir na... Leđima. Na leđima. Samo na leđima, nigdje drugdje. I na onoj stvari. Da, pa moraš i to da zaštitiš. To mora se uvijek zaštiti. Pa ja nemam. Ti si Zena. Zena the summer man. Nemoj da te sad šutnem. Piš. Zemajčica. Opa, podigao sam nešto teško. Nešto sasvim teško. Nešto, e vidi ovdje dole ima nešto. Ja ne sam, ne mogu da nosim, požuri. Pa čekaj, čekaj, evo, evo, pa namesti ga. Ne, gdje to treba, evo vamo, evo vamo. Da ga namesti, sve. Opa, namesti ga lepo, lepo ga namesti. Teško. Srbi. Srbi. A ja ću razbim ovo, eno na ono, zeleno, zeleno, ajde ovamo da, da provalimo šta je ono tamo. Bup, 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 vidi ova fioha za čarape što se otvara. E, ovo su ti natikače, ovo su ti do kolenice i ovo su ti... Štucne. Štucne. Ajde, dođi ovamo. Ne, do toga mi se... Pa ne, vezi, dođi ovamo. I jedno srce ti fali. U srce ti me ranio. Evo vidiš ovdje, tu treba da zapišamo nešto. E, da uzmemo bombu, imam da uzmemo bombu. E, ne, nećeš stići, ja mislim. Ajde, sad ćemo probati. Ajde, sad ćemo probati, ajde. Gdje je bomba? Bomba, evo je ovdje. Sad ćemo brzo da je bacimo. Moramo ajde, da li ćeš stići? Ja ću uhvatiti sprint. Ajde, ajde. Ja ću da budem odmah, ja ću budem pored vrata. Ej, ja ću ti baci bombu dok ti zavis. Ne, ti uhvati bombu, uhvati bombu. Ajde, brzo, brzo! Juri. Skači. O, uspio sam, jedan deo, i prošli smo, a džaba kad nemamo kapu, džaba kad nemamo kapu da pričamo sa ovim. Upao si dole. Kako sam upao? 3-1. 3-1, ovo nije lava, to se ne važi. A dobro, ajde, ajde, 2-1 i dalje. 2-1 i 1-0, može tako? Može, 2-1 i 1-0, provalija i lava. A šta je provalija, šta je lava? Prolava. Proliva. Proliva. To je tako. Oliva. Oliva kad ima proliv, proliva. Čekaj. Momči, ja bez da li biste spremni? Znam forehand, backhand, forehand, smash! Klinci! Bežite kući, ajde! Bežite u školu! Bežite kući, tutanj! Ja vas pokrivam, momči! Kids, ne, pobežem ja! Go! Sve sam ih prebio, momči. E, ovdje imam neki zupčanik, plavi. To ti je za pokretanje motora. Kog motora? Aston Martina. Je! A, viš da si uradio? Nema veze. Džegi, gdje ide ovo? Vidio. Viš da mogu, forehand, backhand, smeđ. Forehand, backhand, da li me zezaš? Ja ne mogu da verujem. Znam što se radi, nema veze. Ne. Pogledaj moj telefon. Da. Kraj, propuštem poziv, nema veze, sad dok snijemo. Ajde, piću, dođi vamo. Gdje dole sada? Evo viš ovdje mašina. Čekaj, samo da ovo uradim. Vidiš da ima gore nešto. E, čekaj da popravim ovo, evo, sad ću ja na brzinu da popravim to. Opa, pali se. Nemoj samo da prođeš kroz ono. Samo je da popravim ovo. Pali se mnogčići. Evo, popriću. A što si pao? A, skupio sam blago. Jedno blago više. I dobro. Idemo dalje. Ajde, preskače me. Vidi ga, nesposobno da preskoči fioku. Ajde, ej, gledaj ovo cigu gore, vidi ciga ima blago, ciga ima blago, ciga ima blago, kupi nam telefon. Vidi, uzmi iz Nokia telefon. Čekaj. Eto. Opa. Ej, ja ovo moći se razbiti. Ej, paču se sa stolice klizim, znaš. Ajde, pići. O, filmić, o, trči. O, ostavite me, tatko. O, dođe se bijemo. Odmah. Opa, odmah se tabamo. Nek se očići, aje. A čekaj, udario sam ga jednom i odmah je eksplodirao. Ovo ima neki čarobne moći. Ima, op. Jedan knockout, i mu baca. Hvata je ovo. I začario ga je. O, bežite mučice oko mene. Sve neke mučice, blej, oko mene. Sad smrdim na govno. Vidio, pa što je ozdravio? Gađi ga. Kako da ga gađi? Dinamitom.
Ne, ne pa, tamo. Promašio si ga, izgubio si dva srca i ti ćeš da umreš. Umrećeš. Umreću. A, čekaj, a, oduzio sam mu dva srca, nisam ga ni pipnuo, čekaj. A daj, ovo je ga oštić! Ovo je nefer, ovo je nefer, ja neću više da igram, ovo je nefer, ja ne... Čekaj bre, stani. A, znam što treba! Čekaj, pokrivaj mi leđa, odvlači ga, odvlači ga, ja ću... Evo ti... Čelo, e, čelo, adventure. Glupani, glupani! Gle se dog, gle se dog. Opa, opa. Opa, dođi shorty, opa, dođi majice. Vidiš što ga izbjegam, vidiš što ga izbjegam. Ja sam shorty. Opa, biću je sam. Beži bre, ne mogu da prođem od nje. Aj, frik. Alo, ovo je nemoguće. Zameni si sa ženom, žena ima, nema. Žena ima, nema. Opa, sve ovo može, gle, on misli da sam ja. Udario sam ovog maharadžu. Vidiš ovo, on sad mene da napani, ajde čelo. Ne znam gdje se nalazi sad. Ne, udario sam maharadžu, sad je pobegao gore. E, čekaj, evo. Viš, ovo je napada mene, ja se promenim. Op, vi kako ga moširam, a? Vi kako ga moširam? Čekaj, stani, pa mene moširaš. Glupa, tupan, šalim se. Evo, vidi, popravljam ovo sad, ovaj liftić. E, mogu skočiti na tebe, sinko? Ne možeš, šta je ti? E, pa gurni ovo govance. Ne, pao sam dole, pup, ljunem te u facu. Gurni to, e, to izguraj. Pokrivaj me, ženo, pokrivaj me, ženu. Ženče. Ja, ne znam, ne treba do kraja, treba do kraja. Ma, do kraja izgure. Maj, ne treba. Vidi, sad sam sasvim... Čekaj, ajde, budi žena da ja mogu da zaskočim. To? Ajde, skoči. Opala, idemo tako. Maharadža, dođe se bijemo. Maharadža. E, vidi, Maharadža me odveo u svoj tajni prolaz. A što ja nisam prošao kroz taj tajni prolaz? Ne mogu da prođem. Ne, možeš si inak. Ne mogu, vidi ga. On je ušao u zid i nestao je. E, pa, to zato mi je bilo potrebno. Sad ću ja da vas oslobodim sve, samo da ne prestanem da udram vazduh. E, vi se zaglavio, taman. E, zaglavio. Aaaa, Ker, si se zaglavio! E, sad ću promašim ovo. Imam moj samostrel. Nemam više samostrel. Nosim. Da se moraš iz početka. Da, nema, sad ću ja to na brzinu. Ovo je moj opiški glas. Ne brini se. E, čekaj. Blago. Pa to ti kažem. Gledaj sad kako ću ja da skupim to blago. Skupi to blago. Skup te kli. E, ajde, uzmi to blago, ovo će mene da prebije. Uzo sam ga, čekaj, viš da udaram vazduh, moram malo iz vazduh da iz udara. Zašto imaš ugljen dioksid štetan po moje krajnike? Krajnike. To, razbi sve. Razbi. E, si našao srce negdje? Ne, ovo će sad da me ubije. E, možda da vrištim da ga smuri. Ne! Čekaj, a gdje da skočim sada? Eto. Prdem ti pod facu. To, e, Maharadža, dođe vamo da si bio. Puf, Maharadža, mrtav si, Maharadžo. On je svestio se ga opet. Lupio si mi jedan nokaut u glavu. A, sad sam dobar. Jao. E, moj stari druže, dođi da se družamo. Da se družamo. O, gledaj ovaj kamen. O, vidi kako dižem kamen. To je u stvari papirni kamen. Ima, možda... On je šupalj kamen. 20 grama, ali nema veze. Izgleda kao pravi kamen. Gledaj sad ovo. Znači da podigne mi da ti pati. Čekaj da pokupim plavo, date. Kupi plavo, razbi. Ne. Nema veze. E, pa gađi ga dinamitom. Dinamitom ga gađamo. Sinac dinamitac. Sinac dinamitac? Gle se do. To, duplo. Duplo, idemo sine. Gde ću sad, hoću te prebijem. A? E, daj, nađi lopatu. Nema lopate. Ima. Ima ovde gore. Dođi. A, pa razbit ćemo ženu. Ne, dođi tu gore. Čekaj. To si gotov. Puf. E, dođi vam. Čekaj da pokupim sve parice. Idi tu, prođi kroz to. I onda pratim me, damo da si ubio Maharadžu. Maharaj? Nema veze. Što? Pa, pusti free play. E, tako. Šalim se. Vidi, a dobio si crvenilo, streptokoke. Streptokoke sam dobio. Ne, dobio sam. E, a šta li trebam? Sad ću čekaj da ga... Ne mogu da razbijem, pocrveno sam. A, dodatle smo došli. Boink. Znao sam. Kako ti čuknu glavu? Nimaš utro, bacio mi kamen. Čuknu sam rekao. A, ja sam zrušio. E, do, čekaj, stani, da ga još jednom pogodim. Razbij ga, bacim mu granatu, dinamit, bum. Op. Što se sad dešao? Gangnam style. Sad, treba da ga manuelno prebijemo. Manuelno? Ma joka, automatski. Uključi autoklim, autopilot. Ne, promašio sam ga. Ne! Dobro je, odbilo ti se od glave. Dobro je da imaš tvrdu glavu, Indiana Jonesa. Evo ti bomba! Čekaj, sad ću i ja da ga pogodim. U isto vrijeme. Čekaj, u isto vrijeme, kada stane. Bomba! Miću mi bomba! Beži bomba! Beži bomba! Pa mogu da... A ne mogu. Stani. Ajde, Miću ne. Oh my freaking god! Aaaa,
treba mi bomba! A, sad ćemo sad! A, ba, gađi! Op, moša, udara sam glavom ko Filip Inzaghi. Šta mi se, nije Filip, pa nema veze. Nego? Ne znam.